veče prije je bilo refersanje, ja sam bio komandir voda, bila su još dva voda kod nas i on je nas pozvao u te komandire i dogovorio, kaže, sutra imamo zadatak da miniramo dosta Šešku planinu, jer Jajce je palo i vjerovatno ćemo se u narodnom periodu i mi povući sa Šeške planine. A miniranje je vršio samo major na jednoj strani i ja na drugoj. Sam ja bio pionirac, inženjerac i na drugoj i to su bila dva kraja. Znači, ja sam ošao tamo i ga zovu kontejner, a major je ošao prema Mlakve. Sa mnom je bilo neki možda 20-25 boraca, tamo isto tako slično, bili su ovi drugi po linijama da nam obezbeđuju, da nam neće se doći. I u jednom momentu, imali smo mi veze Rupovke, Rup 3, koja je onako bila, i u jednom momentu mi čujemo neku jaku detonaciju. Ali smo uvijek znali razlikovati da li je to granata ili je to mina. Pošto je Šeška planina bila puno načekana minama, svaki je postavljao od Halave, ova Vere, sve armije, svakakvi, znači to. Kad smo to čuli, ko da je nama neko rekao da mi to sve ostavimo što radimo i da mi idemo u komandu. I samo smo čuli na vezu da je ranjen Petrović, znači mi smo sve ostavili i kad smo došli tamo do te naše jedne kuće koja je bila jedna jedina na Šeškoj planini, oni su već tu njega donijeli, dao je znake života, bio je prisaman, još malo je ono, znači nije bio, bio je u, znači dao je znake života i onda smo mi samo odmah njega odatle uzeli i mi smo njega za 30 minuta snili sa Šeške planine u selo Šešća da ga može auto dovesti. A posle kad smo ga odbratili, onda sam pričao sa ovim komandirom voda koji je bio tu, to je Mehić Mehmet, i kaže da je ošao da postavi minu proma. U stvari tu je bila jedna prije postavljena mina, trebalo je pojačati, da li je predvidio šta je bilo, uglavnom aktivirao je minu proma i od mine proma je nastradao. Mudrićani smo mi učestvovali aktivno u sahrani pokojnog majora i mi smo se organizovali, čak smo imali i organizovali smo i onaj vod za, bili smo počasnu smo onaj paljbu izvršili i mi smo onaj bili prvih do što to je bio naš komandant. Mi smo ga, imamo dosta slika od tada, tad je već bilo i sad ovi ti slika onaj koje su iz tada kad je došlo. Ja, to sam već rekao, ne pamti se neka dženaza ili sprovod u travniku da je bilo više ljudi. To znači se može isto nađete, pogledate slike. Eto, to je baš bio veliki udarac za nas. Hipotetički govoreći da je Mihajlo živio, da je ostao živ, kakve uspjehe? Pa prvo, znači, gubitkom njega, to je bio jedan komandant koji je bio za poželjet, znači, posle ovih što su došli, nije bio ni sličan, malo mu je bio ravan Osman Porić, rahmetli, a ovi drugi, kasnije je došao ovaj naš komandant brigade, ali to je već bilo već pred kraja rata, on je isto imao dobre cifre, a ovi, mislim, bili su ni blizu. Odlično. Mi čuvamo uspomenu, mi smo se, on bi bio najsretniji da sad vidi nas, da smo se mi Mudrićani svi vratili u Mudrike. Znači, Mudrike žive jedan život koji je puno nam lakši sad nek prije rata. Sad, mnoge su se okolnosti promijenile, mi smo se vratili, živimo, mada je to, mi smo iznad 1000 metara nadmorske visine, ali u nas je puno selo i ponosno selo i selo koje je ima više stanovnika trenutno sad nego što je imalo u maju 1992. Hvala vam.